Bonjour à tous, hola a todos, pozdrav svima iz Bogote, Kolumbije, gde radim već 2 meseca. Ja sam Mina Lepšanović, profesorka francuskog, neurojezički coach i preduzetnica. Pomažem ljudima koji žive u frankofonim zemljama ili rade sa frankofonim klijentima da usavrše znanje francuskog jezika i da se oslobode od straha od govorenja uz pomoć programa koji sam kreirala i koji se naziva French Up Akademija. Takođe, pored toga, pomažem i frankofonim govornicima iz Afrike da usavrše znanje engleskog. Šta sve treba da znate ukoliko i vi želite da osnujete svoj biznis? Koja su to 3 koraka koja svaki preduzetnik ili preduzetnica treba da znaju? Pod 1 jeste ideja. Dakle, moramo krenuti sa nekom idejom. Ja sam 2019. godine dobila ideju da kreiram svoj biznis, da sva znanja koja sam stekla u inostranstvu pretočim u jednu ideju, a to jeste tada bila online škola jezika koja se potom razvijala. Tako da sam imala viziju, veliku viziju, imala sam želju da promenim zajednicu na bolje i da uvedem neke novine. Drugi korak jeste učenje. Morala sam mnogo da učim na tom putu, usavršavala sam se na razne načine i dan danas i dalje učim. Takođe je jako bitno imati mentora, dakle nekoga ko ima više iskustva od nas kako bismo učili od te osobe. Ja sam imala sreću da 2019. godine na online LinkedIn platformi, dakle poslovnoj platformi, upoznam mog prvog mentora, a to je gospodin koji je poreklom iz Togoa, ali živi i radi u Njujorku već preko 20 godina, koji me je pozvao na saradnju da zajedno predajemo engleski frankofonim govornicima iz centralne i zapadne Afrike. I to iskustvo mi je apsolutno promenilo život, jer je to bilo neko prvo iskustvo kroz koje sam ja mnogo naučila o tome kako se vodi biznis, šta znači marketing, financije i slično. Moj savjet vam je nađite mentora na početku karijere kako biste lakše napredovali, kako biste imali primer i od koga da učite. Naravno, kao što kažem, učenju nikad kraja. 2022. godine sam otputovala u Afriku, zapadnu Afriku na 3 meseca u obalu Slonovače, odakle sam radila i družila se sa svojim učenicima, upoznavala njihovu kulturu, organizovala razna druženja. Takođe sam posetila i Togo te godine i takođe održala još jedno druženje sa učenicima, tako da sam imala priliku da radim iz Afrike, a 2024. godine, to jest ove godine u aprilu i maju sam imala priliku da radim iz Kolumbije, iz Južne Amerike, gde sam provela 2 meseca i svako to putovanje me na neki način oblikovalo jer sam upoznala mnogo ljudi iz različitih delova sveta sa različitim iskustvima i na taj način sam učila od njih. Takođe sam odlučila da se i u svojoj struci usavršavam i naučim nešto što možda mnogo ljudi do sada ne zna i nešto što je novo inovativno, te sam 2022. godine postala sertifikovani neurojezički coach, a 2023. već i napredni nivo coachinga sam završila. Od 2022. godine koristim coaching tehnike u nastavi kao i saznanje iz neuronauke kako bih pomogla svojim klijentima da što brže, lakše i efikasnije savladaju strane jezike, konkretno francuski i engleski. Treći korak jeste hrabrost. Zašto je neophodno da budemo hrabri ukoliko želimo da osnovimo svoj biznis? Ja sam 2020. godine odlučila da budem hrabra, te sam pokrenula svoj Instagram profil tako što sam krenula da se snimam na francuskom. Sećam se, najprije to bilo po francuskim kafićima i restoranima na Dorćolu i cilj toga jeste bio da na jednostavan i efikasan način pomognem ljudima da nauče francuski jezik, to jest da usavrše znanje francuskog. 4 godine kasnije ja sam izgradila online zajednicu sa preko 50.000 ljudi koji me prate širom sveta i koji zajedno sa mnom uče. Neophodno je biti hrabar zato što na putu razvoja naići ćete na mnogo loših komentara, zavidnih pogleda, ljudi koji vas neće podržavati, ali dokle god vaši klijenti imaju rezultate i oni pokazuju zapravo koliko se vaš rad i svakodnevni trud isplati, sve je to nebitno. Tako da budite hrabri, učite, vredno radite i na taj način ćete uspeti svoju ideju da pretočite u delo. Bon courage!